Rada Manojlović pomno je pratila reviju u društvu sestre Maje, koja je takođe počela da privlači pažnju medija. Ona kaže, ja hoću da idem s tobom, ali nemoj da me teraš da dajem intervjue tamo. Sreća sam što je ona tako lepa i zgodna i što su svi ovako pitali za nju. Nije nego krenula reklama za sestru. Ne, molim vas, ona je zauzeta, znači... Rada nam je poverila kakvi modeli su joj ovoga puta zapali za oko. Ima možda jedno dve haljine koje su mi onako zapale za oko, obe su crne. Jedna je zatvorena, jedna je otvorena, mora nešto da bude golo.